današnjoj epizodi ću vam praktično pokazati setvu januarskog rasadnika po kalendaru za kontinent. Vrlo je važno da pogledate i prethodne dve epizode. Setva decembarskog rasadnika i 5 problema koje prate presadu. Da biste razumeli sistem koji ću premeniti ovde, da biste razumeli na koji način obavljamo setvu recimo od cvekle i blitve, a takođe da biste razumeli šta je plava presada i crvena presada, jer kod presade imamo dve zone, plavu i crvenu zonu, njihove potrebe se potpuno razlikuju. Sada kada radimo januarski rasadnik, uvodimo konačno i crvenu zonu. Da biste obavili setvu januarskog rasadnika, osim kalendara koji ćete pogledati, on se nalazi u čitaonici na edukativnoj platformi Trag biljke, potrebni su vam i sledeći rekviziti. Jedna tegla za naklijavanje batata, jer naklijavamo narandžasti batat. Zatim imamo jednu manju žardinjeru za anske jagode, jedna veća žardinjera za naklijavanje batata u zemlji, jednu veliku žardinjeru koja je napunjena po principu punjenja iz te epizode setva decembarskog rasadnika i punu gajbu čaša koje sam već napunila supstratom. U januarskom rasadniku sejemo cveklu i blitvu, zatim anske jagode. Anskih jagoda ne treba puno, nekih možda 10 sadnica. Naklijavamo batat na 2 načina i radimo setvu prvog turnusa graška, boba i slanutka za one koji nisu obavili ozimnu setvu. Prvo ćemo da odradimo setvu cvekle i blitve, ali pre nego što odradimo samu setvu, hoću da vidite kako je puna ova žardinjera. Jedna od najvećih grešaka jeste plitko napunjena žardinjera, jer nećemo da radimo pikiranje, radimo kolektivnu setvu i iz kolektiva će se presađivati dalje sadnica u baštu. Ja sam već napunila ovu žardinjeru, slojeve možete da vidite u prethodnoj epizodi setva decembarskog rasadnika, dobro zalila kamilicom i stavila preko ubrus. Ubrus sam takođe pošpricala kamilicom i sada je ovo spremno za setvu. Takođe ubacila sam ove male vrećice sa čajem svuda sa strane. Dakle, princip setve je potpuno isti kao kod setve decembarskog rasadnika. U 12. nedeljniku pričala sam o setvi januarskog rasadnika i ako se niste prijavili za naš nedeljnik, možete to da uradite sada. Nedeljnik je potpuno besplatan i dolazi jednom nedeljno na vašu e-mail adresu. Dakle, ja sam već pojasnila zašto biram ovakve sorte. Prvo biramo, kada je cvekla u pitanju, egipatsku cveklu ili Detroit, zato što je njihova dužina vegetacije kratka, 60 odnosno 70 dana, zato što sada sejemo cveklu koja će se u aprilu ubacivati u baštu za svežu potrošnju preko leta. U majskom rasadniku sejemo cveklu koju ćemo koristiti za pripremu zimnice. Jako je važno da imate mnogo turnusa cvekle u svojoj bašti. Kada je u pitanju blitva, možete da birate bilo koju sortu blitve. Samo je važno da znate da recimo ova srebrnolisna ima one duge bele drške. Ako ne volite da ih jedete, nemojte da sejete ovu blitvu, dok recimo ova blitva, ona ima tanke drške kao spanać i čitava se zaista lako skuva. Kada je u pitanju cvekla i blitva, ne savetujem previše sadnica. Umerenost je ovde vrlo bitna jer u pitanju je i dalje plava zona. Dakle, sada kada posejemo klice, odnosno čitava žardinjera se prekriva folijom, ide unutra, kada se pojave prve klice za neka 2 do 3 dana maksimalno, prekrivamo supstratom, špricamo kamilicom i čim se pojave prve male biljke, izlaze van i ostaju von. To je naša plava zona. Unosi se samo na -6. Što se tiče ukupnog broja semena koje treba da stavite u vašu žardinjeru, savjetujem oko 100 semena cvekle, jer cvekla je kultura koja se može kombinovati bukvalno svuda sa svim glavnim kulturama, a kada je u pitanju blitva, ona vam 2 godine ostaje u bašti, ona se reže ne više od 30 semena, zato što imamo neke nove turnuse u još čak 2 rasadnika, majski i julski rasadnik, tako da će cvekle i blitve biti i kasnije, ali blitva je generalno glavna kultura koja ostaje dugo u bašti. Cvekla i blitva idu u jednu žardinjeru i sada upravo sejem cveklu, izabrala sam egipatsku. Vidite kako raspoređujem semena. Oko 100 semena vam je ovako puna šaka semena. Zato što ne želim da je pikiram, nego ću iz kolektiva da ubacujem cveklu u svoju baštu i bukvalno će vam 2/3 žardinjere
zauzeti cvekla. Kada je dobro rasporedite, vi kasnije i nemate neki problem sa proređivanjem. Blitvu sam uzela samo jako malo semena, nekih 30-ak, kao što sam rekla, ne više, ali želim da vam dam sledeći savjet. Pogledajte epizodu test klijavosti i kalibracija, zato što seme i cvekle i blitve podleže kalibraciji. Na taj način ćete zaista znati šta sejete i da, recimo, ovih 30 semena koje ubacujete jeste zaista seme koje će klijati. Evo, sa ove strane 1/3 ostavila sam za blitvu, neću napraviti nikakvu ovde pregradu, niti ću obeležiti, zato što se i cvekla i blitva potpuno razlikuju kada niknu. Logično je, cvekla je crvena, blitva je zelena. Naravno, ukoliko ne sejete crvenu blitvu, tada je morate svakako obeležiti, ali u ovom slučaju će se one potpuno razlikovati kad niknu. Sada kada sam poređala semena, špricat ću ih dodatno čajem od kamilice i sada stavljam foliju preko. Moja setva je za sada gotova. Sledeće što sejem jesu anske jagode. Anskim jagodama je potrebno puno vremena da klijaju i one su ujedno tačka kada uvodimo jedan novi pojam, a to je crvena zona presade u ovu priču. Crvena zona presade je ona osetljiva presada. Zato vas vraćam na epizodu gde ćete moći da pogledate tu tabelu. U pitanju su sadnice koje su osetljive na niske temperature. Jer recimo malo pre cvekla klija, prekrijemo supstratom kao i kompletnu decembarsku presadu. Mi čim klija, čim se pokrije supstratom i ako malo nikne, izbacujemo napolje jer mora da raste na nižoj temperaturi. U pitanju su generalno kulture koje su trenutno nama u bašti. Kada je u pitanju crvena zona presade, u pitanju su kulture koje su vrlo osetljive na niske temperature, ne možemo ih snositi, rastu unutra i čim niknu moraju biti na direktnom svetlu, ali unutra. Dakle, zamislite ovako, ako imate jedan prozor, sa jedne strane se nalazi plava zona, sa druge strane se nalazi crvena zona. Crvena zona se nalazi sa unutrašnje strane prozora. Možemo je izneti jedino ako su temperature u plusu, noću se obavezno unosi dok god imamo opasnost od mraza. Dakle, to vam je sada ova kultura anske jagode. Anske jagode vam nisu potrebne u velikoj količini. U pitanju su žbunovi. Zaista, njih ima i nekoliko sorti. Neki su puzavice, neki su veći žbunovi. Ne savjetujem više od 10 sadnica za jednu baštu, odnosno projekat motivacione bio bašte od 100 kvadrata. Setva se radi vrlo jednostavno. Seme anskih jagoda podnosi kalibraciju, ali ne podnosi naklijavanje na ubrusima. Razlog je zato što dugo klija. Nekada se desi da se seme probudi za 3 do 4 dana, ali nekada se desi da mu treba i 2 meseca. To su vam te indijanke vrlo temperamentne koje zaista same donose odluku kada će da niknu. Princip setve se sada razlikuje u odnosu na plavu zonu. Mi nećemo staviti ubrus, napunite skoro do vrha vašu žardinjeru, zalijete, napunite na isti način kao što ste napunili neku veću žardinjeru i preko samo posipamo seme. Sada kada sam posula seme, po vrhu supstrata, preko toga ide centimetar suvog supstrata, to je ta razlika. Odmah prekrivamo seme supstratom, njega ću da isprskam kamilicom jer sve vreme špricamo, ne zalivamo da ne bismo potisnuli seme duboko. I ovo ide za početak na neko toplo mesto, recimo možete na vrh nekih polica, ali morate redovno da pratite da li vam je biljka nikla, jer čim niknu prve biljke moraju da idu na prozor, odnosno na svetlo, sa unutrašnje strane prozora moraju biti u nekoj toploj sobi. Njima je potrebna toplota da bi rasla. Od naklijavanja batata imamo mnogo epizode i kratkih video materijala, ali ja ću to ponoviti zbog svih vas koji se u moru tih video materijala izgubite i tražite informaciju. Uzgoj batata je jednostavan. Kupite batat u marketu i stavite na naklijavanje. Kada dobijete male sadnice, njih tek u maju prebacujemo u baštu. Batat spada u crvenu zonu presade. Dakle, vaši mali klijanci ne mogu da idu van, odnosno napolje, ukoliko je niska temperatura ili ukoliko imamo u najavi mraz. Vi možete batat da naklijavate na 2 različita načina. Prvi način naklijavanja jeste u vodi, gde ćete samo ubaciti batat u teglu sa vodom, a drugi način naklijavanja jeste u zemlji, gde ćete samo položiti batat u ovakvu jednu
posudu ili žardinjeru koja je puna zemlje i supstrata. Najčešće pitanje koje se postavlja i u učionici, a imamo i kratki video na tu temu, jeste koji se deo batata stavlja u vodu. Dakle, ako želimo da naklijamo batat u ovakvu teglu punu vode, pitanje je koji će vrh ići u vodu. Ja ću vam dati kratak savjet, a to je da pratite koji deo batata je vezan za matičnu biljku. Batat ima matičnu biljku i ovako se izvlači iz zemlje. To je taj vrh. Upravo taj vrh ide u vodu. Ali nemojte da mislite da ćete napraviti grešku u slučaju i da pogrešan vrh stavite u vodu. Šta će se desiti recimo da potpuno napravite grešku, da stavite pogrešan vrh u vodu? Desit će se da će mali klijanci početi da se pojavljaju u onom delu gde je voda. Kada to vidite, samo okrenite batat i vi ste rešili svoj problem. Ja ću dakle ovaj deo da stavim u vodu, to je taj vrh s kojim je biljka povezana, odnosno plod povezan za matičnu biljku. Evo ja ga samo spuštam u vodu, to je sasvim dovoljno. I ova tegla ide na toplo, ne mora da bude na svetlu. Možete da stavite na neki ormar, može da bude čak i u polutami, ali samo je bitno da bude toplo. Za klijanje je potrebna toplota. Drugi način koji je baštovanjima često jednostavniji jeste da položite batat u zemlju. Zapravo možete da koristite malo dublje posude. Ja koristim isto tako jednu manju žardinjeru koju sam napunila zemljom, malo đubriva i supstratom na vrhu. Dobro zalila, treba da bude vlažno i sada ću samo da utisnem batat. Vidite, utisnete batat tako da se on nalazi nekom polovinom u supstratu, odnosno zemlji. Još ću dodati malo sa strane. I ovo je potrebno redovno zalivati. Takođe, ne mora da bude na svetlu, ali mora da bude na toplom mestu i redovno pratite da li će se pojaviti klice. Sada nam je ostalo da posijemo bob, grašak, slanutak kao prvi turnus u čaše. Zapravo, ako niste obavili ozimu setvu boba i graška koja je bila po kalendaru, sada imate priliku da na neki način imitirate ozimu setvu tako što ćete ih posijati u čaše. Grašak i bob, jednako i slanutak, pripadaju plavoj zoni presade. Sada se postavlja pitanje koliko ćete tih čaša da posijete i koje sorte da upotrebite. Potrebno je za grašak, to sam pisala u kalendaru, 24 čaše. Grašak ide 5 čaša na dužni metar. Dakle, od vas zavisi koliko želite metara dužnog prvog turnusa graška. Kada je u pitanju slanutak, ja ću posijati 12 čaša i kada je u pitanju bob, 12 čaša. Zapravo, ja već imam obavljenu ozimu setvu samog boba i graška i nije mi potrebna veća količina. Potrebno je da ovakve čaše napunite do vrha zemljom i supstratom, možete da upotrebite mešavinu i nemojte da bušite čaše. Ovde se voda dozira, sigurno ne želite da imate poplavu u vašim stanovima, jer u jednom trenutku ćemo morati da unesemo čaše. Plava zona se unosi kada je u najavi -6. Ozima setva graška nam dospeva za berbu u maju. Ako želite da vam i ovaj grašak iz presade dospe za berbu u maju, jako je bitno da vodite računa koju ćete sortu sada da posejete. Zato vam je u kalendaru preporuka da to bude čudo Amerike, rondo ili mali provansalac. U pitanju su sorte kratke vegetacije koje zaista dospevaju za berbu u maju. Kada je u pitanju bob, njega ili imate u poljoprivrednim apotekama, možete da ga kupite, ja ga danas neću sejati, pošto sam ga već puno posejala u bašti, a ili možete kupiti u prodavnici zdrave hrane. Jednako je i sa slanutkom. Pitanje gde da nabavite seme slanutka, pa to je upravo onaj slanutak koji kupujete za jelo. Mačka Pavle, kao što vidite, želi da bude sastavni deo snimanja, pa ja moram jednom rukom da je mazim, a drugom rukom da sejem. Grašak sejete vrlo jednostavno. Preporuka je da ubacite 8 semena, ta preporuka se razlikuje u odnosu na prošlu godinu. Ja sam dala preporuku da ubacite 5 semena zbog potencijalne loše klijavosti semena, ali i nema nikakvih problema neće biti da svih 8 semena niknu. Zapravo, kada napunite ovu čašu do vrha, dobro zalijete, rasporedite ovako seme, ja radim jednom rukom zbog mačke, i samo utisnete dubine do 2 cm, vidite kako to ja radim, i preko ću staviti samo još malo supstrata. To je to, vaša setva je gotova. Slanutak sejemo na isti način kao i grašak.
Sada kada smo obavili setvu, kompletna gajba ide unutra na klijanje, mora da klija na toplom, stavite je negde na sobnoj temperaturi i pratite. Za nekih 10 dana pojavit će se male biljke, dakle grašak i slanutak će početi da niču. Maksimalno za 15 dana. Nakon toga kada vidite da niče, da su oni porasli pa možda negde do 3-4 cm, izbacujete napolje i dalje se ponašate jednako kao sa svom presadom iz plave zone. Dakle, unosi se samo kada nam je neki jak minus u najavi. Jedno od najčešćih pitanja koje mi se postavlja nakon ove setve je koliko treba često da se zaliva i kada počinje dohrana presade. Zalivate jednom u 5 dana, prvo kompletnu ovu presadu, jednako decembarsku i ovaj deo plave zone, ta presada se šprica, dakle nećete je zalivati. Zalivanje počinje onda kada se razvije treći list. Kada je u pitanju grašak, zalivaćete jednom u 5 dana dozirano. To znači vrlo malo vode staviti, samo da bude vlažan supstrat kako bi biljka nikla, a dohrana presade počinje onda kada se kod biljaka razvije prvi pravi list, odnosno za sve vas koji ste početnici, treći list. To je sve za današnju epizodu.